Pa možemo da počnemo. Prije svega je neophodno da imate Google Ads nalog. Ukoliko nemate, kliknite na počnite odmah i bit će jednostavno popunjavanje da unesete vaše ime, prezime, email adresu i slično. Ukoliko imate, možete samo da se prijavite. Vrlo je moguće da je interfejs drugačiji, da nije baš kao kod mene, ali ne treba to da vas buni. Svaki korak koji budemo radili ima svaki Google Ads, tako da možemo da krenemo. Kliknite na ovaj plus ovde, New Campaign, i dobit ćete ovde mogućnost da izaberete koju vrstu kampanje želite da napravite. Svaka kampanja nosi nešto drugo. Recimo, sales je da dovedete što više tih klijenata koji bi kupovali ukoliko imate neku aplikaciju ili prodavnicu. Leads kampanja je da prikupljate što više korisnika i koji će ih navesti da urade neku akciju, recimo na vašem web sajtu, da li da se registruju, da li da recimo skinu neku knjigu ili da kupe nešto ili da bilo šta, nešto što je vama bitno što u tom trenutku promovišete. Website traffic je kampanja koja služi da dovučete što više ljudi na vaš web sajt i tako dalje. Mi ćemo danas raditi leads kampanju i napravit ćemo da ona bude search kampanja. Sad, ukoliko ne znate šta je search kampanja, recimo ovako bi izgledala search kampanja. Ono što vi ukucate u Google-u, recimo kada ukucate nešto u Google-u i izađe vam ova pretraga. Ovo što prvo vidite gde piše ad, to su reklame. I posle ovih svih reklama izlazi pretraga koju ste vi ukucali. Recimo online kursevi i sad vidimo ovde gde piše ad da su sve to reklame. Pa tu vrstu reklame ćemo mi danas raditi. To je search kampanja. Ok, kliknite na continue i sada selektujemo tip kampanje koju želimo da napravimo. Mi ćemo danas praviti search kampanju, označite na search i možete da selektujete šta želite da postignete, koji cilj. Da li želite više poseta web sajtu, da li želite da vas neko pozove, da li želite da neko dođe kod vas u prodavnicu koliko imate, da li želite da neko skine recimo neku aplikaciju ili neku formu recimo, da uradi neku formu. Ok, ja ću recimo kliknuti website visit i zatim je neophodno da unesete ovde vaš URL web sajta. Ukoliko nemate, naravno možete da izaberete neku drugu opciju. Kada ste kopirali ovaj URL od web sajta, samo prekopirajte i kliknite na continue. Sada sledeća opcija jeste da unesemo ime naše kampanje. Ja ću recimo ostaviti ovako, nije ni bitno, search, prosto da bi znala da je lead search. I sada gde ovde piše network, ovde možete da birate gde želite da se pojavi vaša reklama. Da li želite da bude samo ovako ova search kao pretrazi, kao što sam malo pre pokazala, ili želite da bude i display. Ja vam savjetujem da kada pravite recimo za početak prvu kampanju da ostane search network. Zatim kada kliknemo na show more options, ovde možemo da podesimo do kada će naša kampanja trajati. Recimo ako krene 31. januara, ovde možete da izaberete do kada želite da traje vaša kampanja. Recimo savjet je da stavite recimo nedelju dana. Zatim URL možete kasnije dodavati ove URL, ali za sada to nije bitno, preskočit ćemo. Ovde ćemo ostaviti English i da bude ova prva opcija. Kada izaberete, zatim zakazivanje nije bitno, znači ne trebate ovde da zakazujete vreme. Kada će se vaša kampanja prikazivati, treba da bude uključeno ovo all day, da se vaša kampanja prikazuje ceo dan. Zatim je neophodno da unesemo lokaciju. Sad, u zavisnosti naravno gde se nalazite, gde su vaši klijenti i kakvu vrstu usluge nudite, na taj način možete i da ovde određujete recimo koji ćete zemlje sve dodati. Ukoliko je recimo srpsko govorno područje, prosto je nebulozno da proštate reklamu recimo u Engleskoj ili nekoj drugoj zemlji, nije ni bitno, gde se ne govori srpski jezik.
tako da neophodno je naravno da unesete recimo zemlju gde možete da pružite vaše usluge i gde taj neko će naravno razumeti ono što će vidjeti, to je što vi plaćate koju reklamu. Languages, neophodno ovde nije samo recimo jezik, recimo koji, ukoliko ovde unesete jezik English, neće se vaša reklama automatski prevesti na engleski jezik, već će se vaša reklama prikazati i ljudima čiji je interfejs na engleskom jeziku. Znači, recimo, moj kompjuter je na engleskom jeziku i na taj način će se onda prikazati i meni reklama kada neko pravi kampanju. Znači, može i srpski i engleski da se unese. Ovde možete da unesete, da segmentišete, to je da suzite recimo pretragu i da izaberete neku određenu publiku kojom ćete vi predstaviti recimo neki vaš biznis. Recimo, ja ću izabrati edukaciju. Moj savjet vam je da ne zatrpavate sa previše ovih opcija, već da izaberete recimo jednu, dve. Okay? Zatim, sledeći je budžet, koji je vaš dnevni budžet koji ćete trošiti. Recimo, ako stavim $4, takođe imam ovde opciju da izaberem na što će se moja kampanja fokusirati, da li na konverzije, da li na klikove, ostavit ću konverzije i zatim, ukoliko ovde odaberete set a target cost per action, to znači da možete sami da određujete koliki će maksimum biti konverzija za recimo 001, vi ćete odrediti cenu po samom kliku, zavisi šta izaberete ovde gore. Tako da na taj način možete kontrolišete ovaj dnevni budžet i naravno možete recimo da isključite ovo, pa ukoliko su vam ovo recimo prve kampanje da ostavite prazno i onda recimo nakon prve kampanje već ćete vidjeti koji je za vaš biznis, za vaš posao, za ono što vi reklamirate, koliko u stvari košta ta neka konverzija ili taj neki klik od tog nekog klijenta i onda na taj način sledeću kampanju već možete da znate koliko obično košta taj neki klik. Tako da možete, recimo evo ja ću ostaviti prazno, pa ćemo recimo vidjeti kroz ovu kampanju koliko će u stvari biti. Ja sam limitirala na $4 dnevno, tako da svakako od ovoga više neće trošiti, nemojte da se opterećujete. I da, što se tiče budžeta, naravno za početak je bitno, nemojte preterivati sa cenom u smislu dok još uvek ne vidite rezultate koje ćete napraviti, vi u svakom slučaju uvek možete da izmenite bukvalno i svaku informaciju koju ste ovde uneli, tako da testirajte, naučite, pa ćete lako vi kasnije da pravite i druge neke kampanje i da povećavate budžet. Tako da dok učite, barem da sačuvamo neki novac, jel tako? I naravno, gledajte koliko košta neka vaša usluga, proizvod i slično, pa na osnovu toga onda možete i da određujete budžet. U stvari, koliko ste vi spremni da platite, recimo, tom nekom budućem klijentu, hajde da tako kažem. Koliko ste spremni da platite nekog da klikne na vaš oglas, sve zavisni u odnosu na ono što vi nudite ili prodajete. Ok, kliknut ćemo na Show More Options i ovde ćemo ostaviti ovu opciju. Prefer Best Performing Ads, to ćemo ostaviti tu opciju uključenu. Sad ekstenzije su super, ali to ću, ukoliko vas to zanima, to mogu da ostavite mi u komentaru ispod i napravit ću video posebno o tome, jer naravno ukoliko dodajete ove ekstenzije, to su u stvari linkovi gde kad se prikaže nekom vaša reklama, automatski mogu da kliknu recimo da odu na neku određenu stranicu, da pozovu ili bilo šta drugo, ili možete i sliku da unesete. Sada ću ostaviti ovako prazno, jer se posebno podešavanje radi da bi prosto primijenila ove linkove, tako da kliknut ćemo na Save and Continue, ali u svakom slučaju možemo ovdje i vidjeti da više mogu da budu klikovi recimo za reklame koji imaju ekstenzije, to jest ove
linkove. Kliknut ćemo na Save and Continue i idemo dalje. Ok, ostavit ću Ad Group 1 i sad neophodno je da piše sad ovde keywords, da unesemo ključne reči koje će ljudi pretraživati da bi uopšte izašla naša reklama. Ajde tako da kažem. Tako da, recimo, koliko ukucam online kursevi, ovde kao ključnu reč, neko ko pretražuje online kurseve, moja reklama će izaći. Zatim, besplatni online kursevi, ukoliko neko ukuca tu reč u pretrazi, opet će moja reklama izaći. Ne morate recimo da izmišljate ključne reči. Ja na osnovu svojih prethodnih kampanja znam koje su reči koje se pretražuju recimo za moju nišu. Vi isto tako kroz Google Ads ovde možete kliknite na Tools i kliknite na Keywords Planner. Ovde istražujete ključne reči, možete da vidite koliko je određena reč tražena. Hajde tako da kažem. Zatim, recimo, ok, uneću nekoliko recimo ovih ključnih reči, da skratim prosto da ne dužim. Sada kada smo uneli recimo neke ključne reči, neophodno je da sad vam pojasnim još neke opcije što se tiče tih ključnih reči. Ukoliko ste uneli recimo ovako samo online kursevi, sam Google će filtrirati recimo ove dve reči online kursevi. U smislu tražit će šire nešto, to je broad match. To je ova prva opcija. Recimo, ne mora neko da ukuca online kursevi da bi se pojavila moja reklama. Može neko da kuca kursevi online ili nešto slično, ali da sadrži ove dve reči. Znači, ostavimo, kako bih rekla, neki širi prostor za recimo pretragu. Zatim, ukoliko dodamo besplatni online kursevi i ukoliko stavimo navodnike, ukoliko neko ukuca besplatni online kursevi, automatski će izaći moja reklama ili online kursevi besplatni ili bilo koju reč kombinaciju recimo od ove tri reči, moja reklama će svuda izaći. Ukoliko ukucamo recimo WordPress kurs i stavim recimo ove zagrade, to je ova poslednja opcija, Exact Match. Da neko, ukoliko pretraži WordPress kurs u bilo kom, recimo, bilo šta da ukuca, ali da sadrži WordPress kurs, reč, moja reklama će izaći. I ovde u svakom slučaju, kako kliknite na Learn More, možete više da pročitate o ovim tagovima. Tako da, sledeća opcija je Save and Continue i možemo da nastavimo dalje da kreiramo kampanju. Ok, sledeća opcija jeste da unesemo, ovo je naš URL gde će ljudi, koji je glavni, kako bih rekla. Sad, display URL je URL koji se ovde gore vidi. Možete da primetite kada ukucate nešto u pretrazi, kada kliknete recimo na prvi link koji vam se prikaže, da taj URL uopšte nije isti kao kada bi ušli recimo na www.digitallionacademy.com. Znači pravimo dodatan slug, ajde tako kažem, gde će pisati recimo online kursevi. I zatim će se pojaviti ovde, kao što vidite, www.digitallionacademy.com, zatim online kursevi. Ok, sada ćemo uneti naslove. Nije neophodno uopšte uneti svih 15 naslova. Verujte da ukoliko dodajete što više naslova, vaša kampanja može da bude što skuplja. Neophodno je da koristimo recimo ove naslove sa ovim ovde keywords, sa ovim ovde ključnim rečima koje smo uneli, da bi recimo sa ove desne strane ispunili, ajde da kažemo, ove neke uslove, da bude što bolja reklama. Sad vi naravno nemojte da baš toliko se fokusirate da sve ovo popunite, jer naravno nije to toliko uopšte bitno kao što to ovde recimo Google predstavlja da vam je recimo loša kampanja, tako da neophodno je prosto samo da ukucate prave reči kako bi neko imao pravo iskustvo, to jest pravo iskustvo za ono što vi reklamirate. Ok,
Ok, kao što vidite, kako sam ja ukucala online kursevi u Beogradu, automatski sam, da kažem, pogodila obe ove moje ključne reči. Da, takođe, ovde nije dozvoljeno da se stavljaju bilo kakvi dodatni karakteri, u smislu uzvičnik, upitnik, neke tačkice i bilo šta, jer nije potrebno suvišne prosto dodavati neke dodatne dodatne neke znakove, ajde tako kažem, jer još jedna loša stvar jeste da Google to smatra kao, recimo, nekim spamom, tako da to stvarno nije uopšte potrebno da unesete, dovoljno je da unesete prosto reči koje, da kažem, koje želite da neko kada ukuca da pronađe vas, tako da uopšte nije bitno, znači, da unesete bilo kakve neke znakove. Ok, kao što sam rekla, nije potrebno uopšte uneti svih 15 naslova. Neophodno je ispod da je description, da unesemo takođe, recimo, neki opis onoga što reklamiramo, ali isto tako nije neophodno uneti sva 4, recimo, opisa, jer prosto suvišno je. I kao što sam rekla, reklama može samo da bude skuplja, jer ovde možemo da vidimo sa ove desne strane kako bi izgledala reklama. I da, ono što sam rekla, što sam htela da vam kažem, jeste, nije bitno uopšte kojim redom pišete ove naslove, jer automatski, kao što vidite, automatski Google to sam rotira. I ukoliko ste ovde dole description 1, description 2, ukoliko dodate ovde još nešto dole ispod description 3, 4 i tako dalje, što mu više dajete opcija, samo će reklama da bude skuplja. Tako da je nepotrebno, treba u startu, ajde da kažem, barem sačuvati neki novac, a opet dobiti neke što bolje rezultate. Ovde možemo da unesemo, recimo, neki opis i zatim kada smo sve popunili, kliknut ćemo na Save and Continue. Sledeći korak jeste da klikamo na Publish i naša reklama će biti objavljena. Naravno, prvo moramo da sačekamo da Google odobri našu reklamu, nije baš 1 do 2 dana, obično bude, mislim, ne čeka se 2 dana da bi odobrili našu kampanju, može biti odobrena recimo za nekoliko sati, tako da ukoliko recimo vaša reklama ne ispunjava recimo neke uslove, u smislu prekršili ste neku reč, vodite računa recimo o nekim rečima, neke reči uopšte nisu dozvoljene, ne samo znakovi, već i neke reči uopšte nisu dozvoljene, tako da automatski Google neće odobriti vašu reklamu, ali vi to uvek svakako možete da popravite. Izaći će vam obaveštenje da popravite vašu kampanju i pokazat će vam zbog čega nije odobrena. Ukoliko recimo ste uneli neku reč koja nije dozvoljena, možete, kao što sam rekla, izmeniti. Hvala vam još jednom što ste odgledali ovaj video, nadam se da vam je bilo korisno. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, pišite mi dole u komentarima. Takođe, ukoliko imate bilo kakav predlog za novi video koji želite da gledate, možete slobodno mi pišete u komentarima, a još jednom da vam podsjetim da možete besplatno da dobijete Google Ads mini kurs. Podite prosto jednostavno na moj website www.digitalacademy.com i ovde gdje piše prijavi se za prvu besplatnu lekciju za online kurs, ovde možete da unesete ime i prezime, e-mail i ovde samo napišite Google Ads mini kurs. Ukoliko igrate nagradnu igru, isto možete da možda osvojite i taj kurs je isto ovde, sad zavisi šta budete osvojili, ali prosto ovde je lakše. Unesite vaše ime i prezime, e-mail i samo kurs napišite Google Ads, prosto da znam da ste se prijavili za to. I to je to, ja ću vam poslati na vaš e-mail i savjet moj vam je da prvo pročitate to, malo ćete se bolje upoznati i onda možete uz ovaj video da kreirate kampanju. Hvala vam još jednom što ste odgledali video, prijavite se na kanal, lajkujte, podelite nekome kome će ovaj video značiti, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!